A Maja Raković nam je tu, imamo puno toga da pričamo i dogovaramo se već šta to ima i šta nam to lepo i novo i sjajno, uvek sjajno sprema Naksi Radio. Majo, dobro jutro i dobro nam došli u jutarnji program Studio B. Uvek ste raspoloženi, uvek doterani. Vi ste jedna dama i žena koja vodi računa o sebi i svojim slušalcima. Hvala ti puno, jeste. I na Naksi Radio negde od ujutro takva atmosfera vlada. Mi onako samo smišljamo o tome kako ćemo na najlepši način da priđemo slušalcima, kako ćemo da im ispričamo šta se sve to lepo dešava u gradu, šta pripremamo. A inače, na Naksi Radio se sada dešava mnogo lepe stvari. Mi smo pre godinu dana prvi zapravo u Srbiji otvorili nešto što se zove platforma i što je budućnost radija. To je Naksi Player, zove se Naksi Player i svi ga mogu besplatno da skinu na App Store-u, jer ono što ljudi stalno imaju u rukama, to nije radio aparat, to je uglavnom telefon. I mi sada gledamo da budemo negde... Uglavnom kada smo u kolima slušamo radio, ali ovako da. Tako je, ali gde god da si, tu je telefon i sada su te platforme negde najaktualnija moguća stvar u svetu. I eto, ja da se pohvalim da je naša platforma prva u Srbiji i da sada postoje samo dve takve platforme, to je naša i RTS-ova. I nadam se da će ih uskoro biti još dosta, ali na našoj možete da čujete neki preko 40 različitih digitalnih radiostanica. Naksi Radija, to su one, Naksi Rock, Naksi 80. 90. Lounge, svašta. A jedan od najlepših je Naksi Kids, moram da kažem. A s druge strane imate mogućnost da slušate nešto što su radio podcasti, audio podcasti, sve ono što su nekada bile radio emisije, prešlo je sada na praktično podcast. I sada u tom podcastu vidjela sam da je bio i Peđa Filipović. Jeste, pa to sam tela da vas pitam. Jeste vidjeli Peđa Filipović nam se uključio iz Mostara. Jako mi je drago zbog toga i njegovi podcasti izuzetno slušam. Verujte mi, to su milioni ljudi koji slušaju te podcaste, ali vrlo zanimljiv, recimo, i akademik profesor dr. Radak koji priča o zdravlju, o zdravom životu, o svemu. Jako interesantan Igor Todorović koji priča o modi, istoriji mode, ali daje i jako interesantne savete. I možda da izaberem jedan gde Đorđe Milutinović priča o 1000 koncerata koje je on napravio u Beogradu, odnosno organizovao, pa sada od Leonarda Cohena do Toma Jonesa i tako dalje. Lepa stvar je još nešto. Tu imamo i priče za decu, priče za laku noć, basne za decu i roditelji mogu onako lepo da puste i da čuju deca glasove naših najpoznatijih umetnika, naših najpoznatijih glumaca koji su došli i svako je po jednu pesmu ispričao. Ne znam, tu su i tri praseta koji govori Duško Radović, ne znam, Dunjić, Žuto pače, odnosno Ružno pače i tako dalje i tako dalje. Znači, mnogo, mnogo lepih i divnih priča. Eto, to je negde i tema o kojoj će se pričati na ovogodišnjim radiodanima. Kada će to biti? 27. do 29. oktobra mi spremamo radio dane i moram reći, Drina, to su 28. po redu radio dana. Već ima toliko. Eto, toliko godina i toliko svega uspeha Rab Srbija da okupi od 300 do 500 ljudi na Zlatiboru. To će se sve dešavati na Zlatiboru. Tako je, svake godine smo na Zlatiboru i tu zaista dođe ceo svet. Dakle, mi pozovemo goste iz inostranstva, gde smo i mi vrlo često gosti, Radio Dana Evrope. Sad smo skoro bili i u Budimpešti, na njihovim Radio Danima. Da, videla sam, poplatila sam na mrežama. Što je također malo zanimljivo. A ovde dođu svi. Znači, kompletno iz celog regiona, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Mađarska, a ove godine imat ćemo goste iz Norveške, ove godine imat ćemo goste iz Engleske i pričat ćemo opet o nekim jako zanimljivim stvarima. Pa to sam htela da pitam. Koja je zapravo ideja, cilj zapravo? Cilj je da radio stanice Srbije, njih je u Rabu sa 170 i nešto, znači ono da svi dođu, i da se uče o tome šta je budućnost, ali i da učestvuju u razgovorima. Šta će naši razgovori biti? Ovoga puta vrlo interesantna i velika tema i panel veliki na temu veštačke inteligencije. I kako se veštačka inteligencija koristi? O tome možemo jednom posebno pričati, ali druga tema biće Radio Player, gde će također biti Lorenz, koji će doći iz Engleske i koji je jedan od direktora Radio Playera. I to je nešto što želimo jako da uvedemo praktično kao platformu
kod nas i očekujemo da od 1. januara i mi imamo Radio Player. Znači, od 1. januara sljedećeg godina. Tako je, i da svako u svojim kolima vrlo jednostavno dođe do svih radiostanica, do svih, apsolutno svega onoga što želi da sluša. To je jedna moderna i divna priča. U sve to biće priča i o medijskoj pismenosti. To je jedna divna akcija koju je zapravo pokrenuo REM i u kojoj smo se mi uključili, gde će deca dolaziti na radiostanice, televizije i imati mogućnosti da se neposredno upoznaju i deca iz obdaništa, dakle, a gde će upoznati voditelje, gde će upoznati snimatelje, upoznati način na koji se praktično radi o medijima. To radi, da, i kako to izgleda. Nas radio je to uvek radio i mi smo jednom bili, moram da ti ispričam tu priču, iznenađeni. U jednom trenutku čuli smo svi Opusti se i uživaj, Naksi radio, da neko peva ispred radija. I sad svi smo izašli da vidimo šta se dešava, a onda smo videli decu iz obližnjeg vrtića koji su došli ispred radija, jer znaju da je tu radio, i otpevali nepogrešivo Opusti se i uživaj, Naksi radio. To je bio divan trenutak, mi smo ih naravno uveli unutra i da vide radio i sve, ali evo sad je to organizovano i sad će se... Pa dobro, eto, oni su vam nekako i dali možda ideju. Ne, naša je već 30 godina. Je li već to bilo? Jeste, ali je to poznato. Tako je, to je poznato i opusti se... Da, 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 nego kažem, oni su vam dali ideju, mislim, na decu da ih uvedete, isprovedete i evo sada u tom smislu. Ne, znam za Naksi radio, opusti se i uživa. Nego sam mislila da ipak uđu, da vide kako to izgleda. Jeste, i to su uvek divne posete. Evo sada će, znači, REM to organizovati. Mi imamo i o tome razgovor na radio danas. I imat ćemo još jednu veliku čast i veliko zadovoljstvo. Mi ćemo dočekati ministra informisanja i telekomunikacija, gospodina Ristića, i veliko nam je zadovoljstvo da će on otvoriti radio dane, a zatim ćemo imati sat vremena razgovora sa njim upravo o budućnosti radija koja je zaista u ovom trenutku veoma svetla. Ja sam to pre 10 godina pričala, internet će doneti krila radio i doneo je. Zapravo je bilo i straha da će da... Kod mene nije, verujem, ali to je otvorilo sada mogućnost mnogo digitalnih radiostanica, mnogo drugih načina, evo radio playera, evo novih platformi, znači mnogo lepih stvari. E sada ćemo svi zajedno razgovarati o toj budućnosti, kako da je dočekamo još lepše i bolje, a veruj mi, RAB Srbija je spreman za to. Da, jeste, sigurna sam. Ono što je isto lepo, što vas onda nakon toga zapravo očekuje, ima još vremena i mi ćemo o tome pričati još, je li tako, i pisat će se o tome, a to je... Koji rođena već snak se radi? 30. Ja to sa ponosom kažem da je 30. rođena snak se radi, a mi smo negde juče uputili svima onu lepu misterioznu pozivnicu. Rezervišete datum? Da, save the date, a i svi su znali, jer znaju da je to vreme kada mi slavimo rođendan i očekujemo da iz celog regiona, iz Srbije dođu sve zvezde, očekujemo da njih čujemo tamo, očekujemo da se mi divno zabavimo uz njihovu pesmu, kao što svakog dana na radiju slušamo te pesme. To su veliki događaj u kojima se zaista okupi ceo region i meni je jako drago što je Naksi tako uspeo, eto, tih svih 30 godina iza mene je, iza nas je, ali ne bi uspeo bez sjajnih ljudi koji se uvek to nekako nađu i negde se slični sličnima raduju i onda napravimo jednu lepu veliku stvar i zapravo samo onda posle toga nove i nove i velike stvari. A veruj mi, radio je u velikoj ekspanziji i to je ono što je u ovom trenutku apsolutno velika stvar. Mi, kada dođete kod nas, Maju, uvek pričamo o tome šta vas očekuje što se tiče Naksi radija. Nisam vas nikad pitala koju muziku vi volite? Koju muziku vi slušate? Da, ja volim domaću muziku i eto, Naksi radio liči na mene. Ta muzika koju slušate na Naksi radio. To sam mi pretpostavljala, zato vas pitam. Jeste, to je bio i početak radija, da to bude upravo ta muzika, domaća muzika, i na tome se i zasniva. Ja također, Drina, jako volim i domaće filmove, domaće serije. Ja jednostavno sam osoba koja to jako voli. A ako me pitaš koga volim da slušam od muzike, onda ću ti reći da se to sasvim
sasvim sigurno 80. godine, jer to je vreme onako neke moje najlepše mladosti i kažu da čovek stekne svoj utisak onda kada ima 18 godina, tako da i moj ukus je to da slušam Jazru i Dole, Prljavo kazalište, dakle, ali volim i muziku, volim jako da slušam Zdravka Čolića i negde to je recimo neki moj izbor i dan danas kad treba da odem, da izaberem koncert na kome ću otići, to će sasvim sigurno biti Zdravko Čolić. Je tako, sigurno. To je kod mnogih tako. Tako da, Majo, znači, ono što prvo vas očekuje, jesu ti radijski dani na Zlatiboru, je tako? Znači, da ponovimo još jednom. Da, 27. do 29. na Zlatiboru. Gde će se to sve održati? Centralno dešava u hotelu Mona, ali još imamo tri hotela da bi smestili i ove godine da očekujemo oko 400 gostiju. Ali moram još nešto da kažem. Pored fantastičnog programa koji imamo, pored toga što imamo mnogo gostiju, predavanja, portala, razgovora, radionica i svega, naše večeri su nezaboravne, jer na naše večeri dolaze najveće zvezde pop i rock muzike. Dakle, uveče su pravi koncerti, to od Željka Samardžića, pa nadalje. Na koje mogu da dođu i oni koji ne... Mogu da... Ili je to zatvorenog tipa? Ne, to je zatvorenog tipa. To je za ljude koji... Mogu da ih nađu negdje, vide na Zlatiboru da dobiju makar autor. Tako je, tako je. Tako da i ove godine... I slikaju se sa njim. Tako je, tako da i ove godine očekujemo zaista izuzetne goste, tako da od Tropico Benda, koga su želeli svi da vide, pa do Nataše Mihajlović iz Frajli, pa do Tabu Benda i tako dalje i tako dalje, Bujakovića. Biće to pravih velikih imena, dakle uvek je sa nama i Ana Stanić, uvek su sa nama i Regina, Valentino, dakle Neverne bebe i prošle godine, Aca Sofronijević, to budu zaista onako jako lepe večeri u kojima mi slušamo zvezde i gde se u stvari divna vidi jedna sinergija između onih koji prave muziku, emituju muziku svaki dan na radiju i to je u stvari jedna prava priča. Radio i izvođači, neraskidiva veza. Jeste, svakako. Majo, da li ćete nam sada reći ili ćemo to da ostavimo za sljedeći put kada nam se približi taj datum vaše proslave i obeležavanja 30. rođendana Naksi Radija, gde će to biti ove godine? Pa reći ću da će biti u Hajatu i očekujemo također mnogo gostiju, očekujemo da bude posebno glamurozna svake godine, pa onda mi svake godine kažemo, sad ne znamo kako ćemo sledeće godine napravimo još glamurozni, još veće. Uvijek su gosti apsolutno najveće zvezde u ovom trenutku, tako da i sada možete da očekujete baš tako i da bude onako jedno veliko iznenađenje, pa neću reći ko će biti glavni gost. Ne, ne, to nećemo. To nećemo sada da otkrijemo. Hvala vam, Majo, što ste bili gošća jutarnjeg programa televizije Studio B. Evo, pričali, najavili radio dane koji vas očekuju na Zlatiboru, a eto, u decembru mesecu blizu se i rođena Naksi Radija, 30. Ali dobro, pričat ćemo o tome kada dođe vreme. Idemo da vidimo malo saobraćaj, kakva je situacija, imali gužve, to su upravo i vaše kamere, Majo. Jeste, to su Naksi kamere i to je jedna od naših veoma značajnih stvari koje smo uradili, a to je da svaki građanin može da vidi u svakom trenutku kuda da prođe i gde je najmanje gužve. To nam je jako važno i mi to koristimo vrlo često, da kažem, svakodnevno tokom radnih dana u jutarnjem programu televizije Studio B, tako da evo upravo gledamo, mostovima nije gužva, vidim da, jao što je lepa slika, Majo, vidite kada je ovako suncem obasja naše Beograd i reke, pa to je najlepša slika. Evo vidimo da je ovdje kružni tok na Slavi, da to funkcioniše, jeste, i da malo ovdje ima jačeg intenziteta saobraćaj na mostu, na Gazeli u jednom i drugom pravcu i smeru, ali više manje, evo, 10 sati i nije neka gužva što se tiče našeg grada, a videla sam i to odmah vidim kada po uključenjima i od naših kolega i to koliko im treba da stignu sa lokacije na lokaciju, s obzirom da menjamo lokacije u jutarnjem programu. Lepo je jutro i dan je za uživanje, sunce je i svima da poželimo da uživaju u ovom divnom danu. Ajde da završimo onda ovako ovom pričom i ovim razgovorom ovaj sat jutarnjeg programa.